Pojma. Samo malo. To je tvoja lama. Sve lituju. Kad vidiš ima da se raspametiš. Pa daj, pravim tu žuku čas. A tebi jebem rosu malo. Imaš, znaš. Žuk si gade. Bole me baš kurac. Ja snimam te, sad kad rosi pustim ovo je. Jebe mi se baš. Kako si došao? Ajde sad odbis. Šta ti radi? Beži od Da mene. nema stavio. I kakav je bosanac. Ne snagi. Što ti neki poljubas nešto? Ajde. A u njega jok. Pa to boli je. Jel da? Pa da. Ajde. Ma tu me... Hoćeš šopcige, te zabodem ovdje, mamu. Šta da radim? Šta? A, bez obraštine. Ajde, beži sa tim. Kako si ti ove bube, brate, samo napade? Pa dosta, ne to kak je. Čime đubre da opizdim u glavu? Maš vam, ajde, maš vam. Ne budeš patiti, ti jebem.